Dobar dan. Ja se zovem Nataša Labović, po zanimanju sam defektolog i logoped. Većinom radim sa decom tako što ih učim da pravilno izgovaraju pojedine glasove i reči. Pomažem im da prevaziđu teškoće u učenju čitanja i pisanja, takođe i celokupnog učenja, da bi neki glas koji smo naučili pravilno da izgovorimo postao naša navika i svakodnevnica. Logopedi koriste pesme i priče u tu svrhu. A te pesme i priče moraju deci da budu zanimljive, jer će tako uživati u vežbanju i u radu. Zato sam ja godinama u svom radu pisala pesme i priče koje će da olakšaju ovaj posao deci. I čula sam da je moja knjiga Vesna i cipela tesna, knjiga za učenje i razvoj govora, vrlo popularna i čitana u vašoj šabačkoj biblioteci. Iskoristit ću ovaj lep moment da čestitam 65 godina postojanja Šabačke biblioteke i da vam poželim još pregršt razdoznale i knjigoljubive dece. Draga deco, imam jednu poruku i za vas. Prvo da znate, ko se jednom zaljubi u knjigu, u čitanje i knjigu, ta ljubav ostaje večna u čoveku, ceo život. Slušajte, to bogatstvo koje stičete čitanjem i ta saznanja koje ćete uspud da pokupite ne može se izmeriti nikakvim novcima. Ali sigurna sam da zadovoljstvo koje će vas pratiti kroz život biće neopisivo i vrlo živopisno. Ono zapravo donosi sreću i radost. Želim vam srećne predstojeće praznike. I sad kad nam je ovakva situacija, pa moramo svi da se čuvamo i mnogo više vremena da provodimo u svojim kućama, izaberite neke interesantne knjige za ove zimske praznike. Raspust je dugačak, možete pročitati čak i više knjiga nego što ste do sad čitali. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se, nadam se, uskoro. Doviđenja.